И я его брейка. Napravio je servis. Evo, tri vezane break lopte. Koristi Del Potro već prvu. Treći break za Real. Del Potro. Drugi za Del Potra. A, kažemo, 99% i dobio ovaj duel. Evo, nove set lopte. Će uvijek imati negativan rezultat ispred sebe u drugom setu. Nisam siguran da on može to da izgura u drugom delu igre. Evo prvog seta i pogađate posle neizuđene greške i to iz prilično dobre pozicije za Alejandra Falju. Biće zanimljivo da vidimo statistike. Treći break u ovom meču. Ali ponovo. Je Del Potro. Dupla servis greška, ovaj meč je završen. To je to, 5-0. Evo i argentinski navijača. Je fire. Nijedan. Dobar. Ona u petom gemu prvog seta. Davno je to bilo. Možda je vreme za novi break. Da. Je fire. Neozbiljno je odigrao Del Potro ovo. Čini mi se da je očekivao. Del Potro rutinski, možemo reći, jako je postala opasnost u drugom setu posle onih 5-0 da Juan Martín Del Potro izgubi tri gema za redom i da može zakomplikuje sebi situaciju, ali od početka je bio bolji. Alejandro Falje je tek pri kraju meča odigrao nešto malo bolje, ali kao što rekao već, ponovit ću sve vas koji ste kasnije uključili.